Paparaco, lutujeće kamere, ponovo u službi vašeg boljeg raspoloženja. Mija Borisavljević i Jelena Kostov, ponosne i seksi majke. Dejan Petrović i Ana Bekuta, podloga vino, danas ne uvati meze. Novo veselje Darka Lazića, ali ovog puta nije razvod. Diplomirani kafanski profesor Ingdrmr Lazić. I još mnogo zanimljivih momenata iz našeg estradnog veta u novom paparacu lutajuće kamere. O, mamma mia, je prva reakcija na balone, Mije Borisavljević! A vi se odlučite na koje ćete tačno balone odreagovati, a ja ću dodati, boga mi, i za Minić, mamma mia! A boga mi i na muža Bojana Grujića, ako ste žensko ili se tako osjećate. U svakom slučaju, dobro nam došli u novi paparaco lutajuće kamere. Emisiji koja se brine o dekontaminaciji vaše loše volje i vodi vas u svet poznatih na nešto drugačiji način. Ovog puta vas dovodimo u svet poznatih, zapaljujući novom biznisu Mije Borisavljević. Mije i dalje na glavi gaj frizuru stilu afričke Minnie Mouse i to je super čuči. Naročito ako postite, jer onda vam Vera dozvoljava da gledate ribe tipa Mije. Jedino ako vam je Vera supruga ili devojka, tu se stvari drastično menjaju. Dok se Mija mota okolo, predstavljajući fitness studio, muž Bojan se mota oko zgodnjikavih gošći. Predstavljajući me mesto gde mogu da budu još zgodnjikavije. A gde će zgodnjikaviju od Jelene Kostovu, koja ako bude još zgodnija, izazvaće pomor muškaraca. U tom slučaju, blago slepima. Ono što je zajedničko mi i Jeleni, sem što Bojan voli da juri za njima, je i to da su se obe odjednom bračno skrasile, poradile na proširenju porodice i sad uživaju u svim blagodetima porodičnog života. Pritom su u rekordnom roku vratile svoje linije na savršenstvo, tako da obožavaoci nisu dugo kukali. Kako god voli bismo da Jelenu Kostovu imamo vazda na našem paparaco meniju. Mija i Jelena su srećne što će uživati u fitness studiju, ali Bojan je čovek koji će sigurno tu najviše profitirati kad navale i ostale njihove koleginice. Ala trči, ne do bog da mi da dočekam neku zgodnjikavu. Njemu ne trebaju fitness prave, samo mu staviš okolo slike dobrih riba i ima da se ne trči bez da arči sprave. Ima tu nešto i za Miju cveće. Pa mora s nečim da se vade kad skontaju koliko je zavode muže. Koliko će cveće dobiti, više bi im se isplatilo da su otvorili farmu krava nego fitness studio. Alkohol i stepenice nikako ne idu zajedno. A tek je početak, posle ćemo brojati kandidate za ortopediju. Važno je da nam kamerman nije pijan i da je našao odličan ugao za razgledanje ženskih. A da se mi pitamo, u onom životu bismo želeli da nam lete anđeli nalik mi ili Jeleni Kostov? Bilo bi super, ali ne znam koliko je izvodljivo da lete, koliko su Mija i Jelena narokali silikona u neke predele. E, to bi bilo to što se tiče Minog fitness studija. Obećavamo da ćemo ponovo doći. Ali na godišnicu kad bude opet nešto da se ždere, a umeđu vremenu teško je. Dejan Petrović i Ana Bekuta, podloga vino, danas ne uvati meze. Novo veselje Darka Lazića, ali ovog puta nije razvod. Diplomirani kafanski profesor Ingdrmr Lazić. Poštujemo fitness studije, ali smo ipak više za kafansko studiranje. Sa tih časova nikad ne bežimo, I Ana Bekuta je od onih koja redovno pokušava da steše liniju, ali tu pomalo varira. Tako da bismo mogli da je zovemo i Gurm Ana Bekuta. U poslednje vreme ima neke svoje lude stajlinge. A pošto smo na dešavanju koje reklamira Budvu, toplije krajeve, danas se odlučila za ove gepardske dezene. Sveti Đule Van Gogovski. Sa svoju žestoku rokačinu i svih rokerskih moćnih instrumenta. Da bog da se u buduće samo tako rokali. I
Đule se malo bucno, ali ništa strašno, da bi ugrozilo njegovu staru titulu najboljeg frajera koji ne zna da kaže R. Glavni konkurent mu je Vojislav Šešelj, tako da će sigurno još dugo nositi tu titulu. Društvo Ani Bekuti pravi prelepa Maja Vukićević, PR menadžerka hotela Splendid. Još jedan razlog da dođete u Budvu, jer tamo očito ima lijepih prirodnih ljepota. Ana je konačno dočekala da odmori noge i da sedne, ali je preduhitrio pozdravom prva truba Balkana Dejan Petrović. Deki, zar ti nije truba da je maltretiraš? Dejan sem što voli da ga slušaju, voli i sam da sluša. Rat između rokera i narodnjaka, koji datira još od 60-ih, je izgleda konačno završen. Poruka svima, zaustavite vatru! E, ne zaustavljajte vatru, čekajte još malo da Đule pripari cigare. Svakom trubaču se usta lako suše, a Dejan to podmazuje na najbolji način crnim vinom. E, posle ove čaše može da naduva i kamionsku gumu u jednom dahu. Naravno, po našem starom dobrom običaju, red je i da se nazdravi. A po našem starom dobrom običaju, nije bitno čemu nazdravljamo, važno je da se pije. Đule nije iz te alkoholne priče, rad je zaduvan, a s obzirom na izgled ove biljke iza koje se krije, pripalio bi on još nešto. A iz ove silne gužve koja nam stvara energiju, negativnu, logično je da nam se ukazuje Ivana X negativ. Uz to i X tapirka, ali uvek jedna jedinstvena Ivana Peters. A vidiš, Dekiju sve truba, a nije mu truba da ljubi tuđe žene. Većini naočare služi da bolje vide, ali Ivani očito služe da bi se bolje zabavila. I Ana Bekute za društvance crnog vina. S obzirom od čega se vino pravi, ako nastavi s ovim običajem, možemo je zvati Groz Ana Bekuta. Prozivaju Ivanu, samo nikako da je pogode prezime. Da, najčešće izgovaraju Ivana pretres, pa ne zna čovjek da li će da peva ili će da kontroliše na ulazu. A kad smo kod preimenovanja Ane Bekute, u tom slučaju ćemo zvati pretres Ana Bekuta. Jes da nijesmo na pijenu odmora, a nego na pijenu od fekalija i hemikalija Save i Dunava. Ali ipak je riječ o Crnoj Gori, a tu ne možeš proći bez jedne od najpoznatijih predstavnica Crne Gore u Beogradu, Vesne Delić. A koliko je Crnogoraca u Beogradu, krug dvojke bi trebalo preimenovati u opštinu Crna Gora. I zbog toga i zbog ovog crnog zagađenja u centru. A Vesna purnja sa svoj cigar i trudi se da nam tako i ostane. I čim je počela oliko da se smeje, izgleda je vince jako. Ili od vina, ili su joj rekli kolika će penzija biti. Onda joj ništa drugo ne preostaje nego da pije i od uživanja i od muke. Ona nešto i neće, ali ima ko hoće. E, deki čuo da zdravlje na usta ulazi, pa toči li toči. E, kad bi njegova jetra mogla da priča, šta bi rekla? Ništa, kako da priča kad je vazda potopljena. A sa zakašnjenjem dolaze tri u jednom, Đorđe, Davida, Boga mi Nikolić. Navika iz Granda je da sedi pored Ane, pa to praktikuje i Fanny. Kažu da se zbog grehova ide u pakao, ali koliko smo ovde grešni, pakao nam ne gine. Ali ako se kafana ubraje u pakao, onda ću dobrano da razmislim kad dođem do Svetog Petra. Vesna Dedić, kao i većina žena, voli da vodi glavnu reč. A zato se zaposlili kao voditelj da slučajno možda ne, usta ne zatvori. Usta zatvori koliko da zaduvani još malo. A koliko purnja pančesi su odahnuli što bar jedan veliki zagađivač nije u Pančevu. Đorđe se već preselio u sunčanu Budvu i turio odmah naočare za sunce. A nama ostaje samo da psujemo sunce što neće da nam ljudski zasija do proleća. A ovo mu je po svemu sudeći Amajlija. Služi mu za sreću da slučajno ne zagazi na splav gde se pušte narodnjaci. Vesna Dedić i dalje priča. Eto, a posle kažu da su u Crnoj Gori svi lenji. Vesna dokazuje da su možda lenji na Ašovu i Lopati, ali na usta nikako.
Evo dokaza da smo se ipak malo trgli od komunizma. Ana, pitaj ga ima li koju kokardu na prodaju, pošto žilete i makazice očigledno nema. Dejan je primer za vernost i dalje je veran čašici. Pa i čaše ženskog roda, pa žene, vidite da muškarac može da bude veran ako mu je žena dobra. A boga mi i jaka je. I Vesinoj priči dođe kraj. A i našoj paparaco priči, bar što se tiče ovog segmenta. Novo veselje Darka Lazića, ali ovog puta nije razvod. Diplomirani kafanski profesor Ing Drmr Lazić. Živeo i Darko Lazić! Živeo, jer zahvaljujući njemu možemo da uživamo i ovim lepotama majke Srbije. Darko i supruge i gošće kao da bira na izboru za mistrovce. Valja ih imati uvek u rezervi, jer kod njega se nikad ne zna koju će sledeću ženiti. A evo i Darka, glavnog krivca što smo ovde i što matičari sigurno neće štrajkovati zbog malih plata dok god je živ. Izgleda ga muči Perut. A zato je on imao one silne saobraćike, udaro glavom da se reši Perut. Nađi Dare šampon, nemoj više tome, to domolim te. Darko je rešio da bude vratar, ali ne u smislu da nekom nešto brani, nego da dočekuje goste. Naročito ne brani da se pije, jer to je u ovom slučaju jeres. Da se on pita, kafana bi trebala da bude verski objekat, jer samo tu možda vidiš Boga. Da, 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 do duše tek posle gajbe piva, ali ga na kraju ipak vidiš. Darko je muzika motivacija za glavu gore. A kad se popije i za Nadin recept, ajmo rukice gore. Nakon mnogih životnih pehova, Goga Sekulić nam se vraća u punom sjaju. I ono najvažnije, još punije dekoltea. Samo bre na seks misliš je? Ma jok, na proizvođače Bruskaltere. E, moja Gogo, od kad si snimila pesmu Gaćice, svi postaš obožavaoci tekstilne industrije. A njeni dušmani tvrde, nema većeg treša od spominjanja donjeg veša. Gogo je od uvek bila jaka riba, a i dalje se ne da. Ma narodnjačka kapitalka. A tu je naravno i Darkova supruga. Ana, Rina, mislim Katarina. Ma ko će ih popamtiti sve? Od sad najavljujemo samo Darkova supruga, pa nek se prozivaju razbori same. Kako god, od uvek je imao smisla za lepo. E, birao je žene bombe. Kad bi se sabirali njegovi sudari sa kolima i sudari sa ženama, to bi se brojalo hiljadama vremena. Pola, pola je. Tačnije, pola kola, pola ženske. Goga se vratila u pevačku formu i počela da hara bivšom jugom. Nedavno se pohvalila da je pevala u Makarskoj, gde su joj fanovi poklonili fotku čamca na kom piše Goga. Konačno da nam Hrvati daju neko drugo prevozno sredstvo sem traktora, majkomu. I nije baš smešno. Da, nije nikako je. Uf, u ovoj čaši je bio sok, molim vas da je desinfikujete. da sipamo viskiće. Ajde, konobar, dođi, dehidriraće nam Goga. Samo ne donosi vodu, nije došla se kupa, nego da pije. Ona je sportski tip, voli hodanje, zato se druži isključivo sa Johnny Walkerom. Vratimo se Darku i temi, zašto bi kafana trebala da bude verski objekat? U crkvi pevaju horovi i anđeli, ali da je Darko vlasnik verskog objekta, tu bi tukli samo narodnjaci. Sve mlađarije, tu je i stari dobri šmeker i maher od kompozitora i tekstopica Dragan Brajović Braja. Što bi Darko rekao, društvo mi do jaja kad je među njima Braja. Da gricnem ja malo, da ih oštetim. Jel ovo Darko prekinuo dijetu? Nije, vidiš da ima i dalje liniju, što bi babe rekle, ali je propao.
Lele, koliko je smršao, dobro je da iza cipele ne ide na dečije odeljenje. Ali ih je ispolirao, može da se ogleda na njima. Usto može da zagleda ove sa kratkim suknjama. E, to ne moraš da mu napominješ, sudeći po broju razvoda, zna tu foru odamo. A onda je brzom brzinom, ne marivši za cipelke, otrčao da pozdravi i sljedećeg gosta. Žensko je, dakle, gostioničarku, i to ne bilo koju. Da, jer kuma nije dugmetara, tako da je sa osobitom radošću dočekao svoju Andreanu Čekić. Jedinu žensku koju ni za što na svetu ne bi menjao. Jedina ženska funkcija koja je kod Areta sigurna je funkcija kume. A slavlje je uveličala i jedna reality zvezda, brat. Ili sestra. O tetovažama, Fran Pujas. Fran je nedavno završio kod našeg druga Laze Lazarevića. Čim je izašao, Darko ga je pozvao, dođi bit će ludnica i Fran se za oduševljenjem odazvao. Kuma Andreana je bila hit večeri. Kako i ne bi, kad je ona jedina ženska koja je bila na svim njegovim slavljima. A bilo ih je samo tako je. Koliko je samo imao slavlja povodom ženitbe i razvoda, ja toliko nemam proslavljenih rođendana. Fran nas svakog puta iznenadi sa svojom hrabrošću ili ludošću, stavljući na sebe neku dodatnu tetovažu. Zato se nemojte čuditi ako vidite poziv za izložbu slika Frana Pujasa i njega ne u ateljeu, nego na ulici golog do pojasa. A šta kaže, li se tetovirao nešto ispod gaća? Ne znam, ali poželjam da istetovira Pinokija. Fran, ako si ga već istetovirao, pazi kako sedaš, možda je lagao i lagao i lagao, pa da ga ne oštetiš. A devojčice u fazonu, nadamo se da je lagao i lagao i lagao. Ako jeste, nadamo se da će se pozdraviti sa nama. Baš je sladak sa ovim detovažama, lepko slika. Čim Andreana ovoliko trpi novinare, mora da ima čelične živce. Pa ne preziva se Džaba Čekiće. Pa kumovi, već ste se pozdravili. Ćuti bre, da imamo i mi ovakve kume, grlili bismo ih svako malo. Neće se baciti. Tu je i Andreanina majka Sonja koja je došla da proslavi Darkovu ljubav, ali i svoju jer se nedavno smuvala sa starim rokerom mladoga duha, Amerom Čengićem Čengom. Ako se uzmu, će bude Amer Čekić Čeka. A ovaj veliki čovek je usput i veliki kompozitor, Dejan Kostić. Čovek koji je Daretu napisao najveće hitove, a nama je presudio stalnom opasnošću rezanjem vena. Ukratko, da nije njega hitna pomoć bivala znatno manje posla što se tiče vena i ispiranja želuca. Doktor je zaslužio jedno veliko hvala. Andreana se nije uzvezdila, a vidi stiže svakog da pozdravi. Katarina pokazuje da je prava domaćica, s osmehom na licu dočekuje Darku omiljene gošće. Na Darkovim slavljima sve se menja, samo kume iste. I Dare pronalazi ovako zgodne i lepe. Možda je on ko Sale Popović pravi audicije, ali samo za ženske. Plavuše očite odmah eliminiše. Da, eliminišu se same kad im da zadatak da kažu nešto pametno. A tu nam je i totalno neomiljeni Emir Habibović. Bože, šta to pričaš, kako onda ti bude neomiljena tako dobra pevač? Pa baš zato, čim otvori usta, ode mi pola plate. Darko se ponovo fotka s nekim lepim slatkicama. Na sreću njegove žene, nije u pitanju slatkiš levo nego desno. Katarina, naše desno. Al Katarina je za svaki slučaj tu da izvidi situaciju. Čim nije plavuša, odmah je sumnjivo lice. Interesantno je da Darkova nova supruga i nije toliko nova, jer mu je to jedna od prvih ljubavi koje je zapostavio zbog ostalih ljubavničkih obaveza. A onda je shvatio da ona narodna, prva ljubav zaborava nema, nije baš bez veze na slavu. Darko, zatvoraj oči, zatvoraj oči! Ako ovo iskulira, izlečen je od zavisnosti matičarima. Lele, ali je ispipa koš, mrckavi penzioner, veknu lepa. Katarina, da ga vidiš kako je iskulirao, bila bi ponosna. Takav je bio da nam se čini da od nje iz ruke ni oraj ne bi uzeo. Ali za broj telefona ne garantujemo. Nikoga nije za bacanje, oko nje se još uvek muvaju udvarači.
A Monika Ivkić nam pokazuje da nije sve u silikonima, već ima nešto i umetničkom doživljaju. Što čovjek da mašta kad može biti na izvolte, a pritom se i ne skida. Praktična žena, gore onolika, Ivkić Monika. Evo i Puja Sprana, dobrodošla mi ženo nacrtana. Sem što peva, Monika je i fitness instruktorka. To i ne mora da nam dokazuje rečima, dovoljno je ovo odmeravanje od glave do pete. Kakve bre pete, ti to o brzinama, pa ona je instruktorka fitnessa, ne vože. Još jedna velika pevačica, još veća reality zvezda, ćerka velikog Amira Rešića Nina. Kod nje je definitivno sve veliko, pa da nam to pokaže rešila Sandra Rešić. Sandra bolje ne nosi više to cveće u ruci, jer na vokabular nije toliko širok da konstatujemo nešto drugo, sem da nosiš kit u ruci. Eto, posle mi bezobrazni, a ona nosi cveće i izaziva. Tako je, samar. A pojava žene sa takvim grudnim bogatstvima teško da može da prođe neprimećeno. Da, čim je video Sandru, odmah je doleteo da sam sebi izjavi saučešće što se oženio. Ma Sandra, nisi trebala da mu donosiš piće. Ne pije on je. Ma popije poneku, ali ima pravilo pije samo kad vozi. Sloba je Radanović, a iznad svega čovek. A kao i Darko, očito čovek od ukusa kad su žene u pitanju. A mlađu estradnu reprezentaciju predvodi Mihajlo Verujović, poznati kao Vojaž. A koji je došao na kafansku specijalizaciju kod Darka Lazića. Boljeg učitelja nije mogao naći. Sa tih časova se sigurno ne beži, već sa širokim osmehom dolazi. I srećom, nisu ograničeni na 45 minuta, već traju do jutra. Nema ni zvonceta za kraj časa, mada zna da zazvoni u glavi ako preteraš sa učenjem. Srdačan pozdrav učitelja sa đakom generacije. Vukovac bre. Da, kad popije svi zaviju ko Vukovi, ala ima cuge. Ko Darka nema puno čekanja, odmah se kreće sa novom lekcijom. Njima čas tek počeo, a nama je kucno čas rastanka. Ako vam je već krivo i ako ne znate šta ćete od sebe, zbog ove tužne vesti, uteka stiže vrlo brzo. Sljedeće sedmice na istom mestu zakazujem vam novi date, novo druženje sa našim zvezdama. Veliki pozdrav od vaše i naše lutajuće kamere. Ćao!